Brate, da imam sve spremno kod kuće. Miki, da vidimo, brate, šta si ti naučio, brate, šta znaš, jel može? Ovo je inače poklon za tebe. Želim da se biješ s ovim rukavicama. Ne možeš s ovim rukavicama, ovo su desetke. Ali, ovo je, kako se zove, poklon opet za tebe. Hoću da treniraš ovim rukavicama. Rukavice od mojih dragih prijatelja Memento Mori. Veliki pozdrav za njih. Ajmo, Miki. Ovo ti je leva ruka. Da. Ajde, levo. Daj mu, 3 put je pružio ruku, brate, da mi staviš. Aha. Možeš? Jesi uspeo? I da ja ću ti zategnu. Ajmo, Miki. Je dobro? Fenomenalno. Ajde da vidimo drugu priču. Ajde da vidimo. Šta će drkača kurca da sačeka zapravo? Može? Jesi ubacio? Jesam. To je u prst. Jel to je to? Jesi ga uhvatio? Jesam. Bravo. Da. Kako ti se osjeća ruka u ovim rukavicama? Moćno, brate. Jel dobro, a? Uj! Polako, Miki. Mickey Mouse. Polako, nisi ti bre Mickey Mouse, bre, nisi ti bilo to. Ne da mi umreš samo. Neću. Ne boj se. Dobro je. Evo, ajmo da vidimo koliko je sati, brate. Ajmo, Miki, da vidimo šta si ti to naučio, brate. Čekaj, kako se ovo stavlja? Ja ovo nikad... Evo ga. Evo ovako. Možda da skinem, brate, sat. Čekaj, skinut ću sat da me namete. Bandažeri moraju obavezno. Nećemo prejak trening da radimo sad da mu trebaju bandažeri, znaš, neće. Ja sada silni Miki, ja ću onda vidim te šta je to Miki Buraz naučio i koliko je spreman za ovaj meč. Ti ćeš mi reći šta sad da radim. Ha? Ti ćeš mi reći šta da radim. Naravno, ti nešto si nešto. Tako. Brate, je spreman? Spreman. Znači, ostani, okej, ovo je 1. 1, da. Ovo je, tako je, može? Ovo je 2. Okej, može. Može. Ajmo 1. Okej, ajmo 1. Okej, ajmo 1. Ajmo 1. Pogodi ga, 1. Tako je, ajmo 1. Tako je, 1. Ajmo 1. Tako je, volim da što si ozbiljno. Bravo, drži se. Ha, brać! Ima brat priču. Da. Hoćemo sad malo, ajde ovako malo da se razgijemo. Ajmo malo se razgijemo. Cap. Ajmo ovako, ajmo malo se razgijemo. Ajde malo se razgijemo. Op. Bravo, dosta smo se razgijevali. Hoću sad malo shadow da mi radiš. Šta to shadow? Shadow, box, malo samo... Krene. Tako, samo malo. Zagrevaj, stoji da se zagreš malo. Bravo, tako je. Nemoj da se umaraš, samo lagano. Tako. To malo gar, malo cap, malo slip, cap, tako, cap. Ajmo kao neki shadow sparring ti, ja? Malo ovako, to, cap. Pokušavam udariš, dobar si. Ok, mislim da smo spremni za udaranje, okej? Znači, Miki, hoću, da kada udaraš, da odrediš, znači drži gard, drži gard, nemoj ovdje gard, bradu čuvaj, obe ruke na bradu, to, i kad udariš samo tu, op, tu, znači, noga, pa, i udaraca, vraćaš brzo, pop, okej, ajmo, 1, dohvati ga, 1, tako je, 1, znači, gledaj, Miki, nemoj prilaziš toliko, znači, gledaj, kad ga udariš, pop, I udari. odmah, nemoj mi kažeš da mi umreš, Neću. okej, nemoj da, ne smiješ da držiš ovdje što ne vidiš protivnika. Dobro. Što držim naočare, brate. Ja sam kao neki profesor, kako su dobre naočare, ne mogu se skinu. Znači,
Kad udariš, samo vratiš ono. Znači, ne uradiš ovo, gled, ne uradiš ovo što ti radiš. Ako pap, nego pup, I pomeni se. odmah ga, vratiš ga na bradu. Znači, pecneš, pup, gledaj kako će tebe, gledaj. Pup, ne, neću ti reći, ne. Samo, pup, i nikad ne zatvore oči. Kad primiš udar, moraš da držiš otvore oči da bi mogo da vratiš, Da. Ako on tebi dođe, ako te zvekne i ti zatvoriš oči, ti ne možeš da mu vratiš. Ali ako to on zvekne me malo u brad, zvekne me kao u brad, i on mogu ti vratiti, razumeš? Ne dam se, okej. Ajmo ovako, ajmo. Može. Ajmo jedan. Bravo. Jedan. Ne pleši nogama, stojiš u lebu. Ajmo, jedan. Bravo. Ajmo jedan. Vrati ga brže ga vrati na bradu. Jedan. Okej, jak te vra, Miki, jak te vra, ko tenk udara. Ne, jačina je dobra, nego pop, odmah ga vrati unazad. Znači, odakle si krenuo, tu treba da vratiš udarac, okej? Aha. Znači, kako udariš, odmah ga vratiš. Znači, pum, pum, Dobro. pum, okej? Ajmo, jedan. Brže ga vrati, brže. Jedan. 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 Ajmo, jedan. Bravo, jedan. Bravo, jedan. Ajmo, jedna. Bravo, bravo, Miki. Ajmo, jedna. Bravo, Miki. Jedna. Bravo, Miki. Jedna. Ajmo, tebra, jedan, dva, i onda ćeš udariš kroše leve, okej? To je 10. A levi? Znači, gledaj, ajmo polako. Jedan, polako, jedan, dva, i onda levom rukom. Ili hoćeš desno? Desno. Desno, okej. Ajmo. Okej, znači, ajmo polako. Jedan, dva, bam, ajmo še, jedan, bam, dva, i onda ćeš desi kroše. U ovo ovde. Gadiš, znači. Gde? Desno i kroš ovde. Ovde, da. Možeš malo da uđeš i tu. Dobro. Ajde, pokušat ću nešto. Ajde, polako. Jedan, dva, i desi kroše ovdje. Ajde. To je to, brate, ovdje si gubio. A sad hoću jače da tu uradiš. Hoću ući u tako, BOM! Ajmo. Jedan. To, ajde. Ajde, ponovno. Ajde, pop, bravo. Nemoj ovako, nego ovako. Aha. Ajmo op, ajde, pop, bravo, ajmo op. Pop, bravo, ajmo opet. Pop, bravo, ajmo opet. Bravo, dobre Miki jebote. Jak Miki, brate. Jak, brate. Nemojte, a ljudi, vi meni pričate da on treba iskorak. Nemojte, zbunjujete čoveka. Zbunjujete zato što ako on bude učio i iskorak i sve, buraz, da li će se zbuniti, buraz? Ne može, polako. Moramo jednu po jednu stvar, brate. Dosta. Miki, završili smo trening za sad. Dobro smo ga odradili, svaka čast. Gdje da stavimo ovo? Ostavi ga tu na krecu. Bravo, Miki. Svaka čast, dobar trening. Jesi dobro? Bravo, Miki. Ha? Jesam. Je dobar bio redovni? Dobar Miki, odličan. Samo kad gledaj Miki, nemoj da žmuriš da ga gađaš da udaraš, samo gledaj. Lakše mu levo krošer baca zadnju desnu. Ja se slažem, ali on kaže da mu je lakše desni, tako da ja slušam Miki. Je te boli ruke? Nema, lagano sve pet. Dobar si. Čekaj da otvorim malo prozor, brate. Vidim da si skuvao. Ozvoji se. Hoćeš peški? Može. Daj mu, brate, nek se obriše da se ne prehladi sad opet.